možda ja ne pripadam ovdje ili kako se noć rekao, ne, nešto mi dodirila me ta iskrenost i to. Kod nekoga isto drugo nešto. Taj drugi će kod mene nešto daći što ga je. Znači, svi se povezujemo tako što se, znamo se, mi se u stvari znamo, a mislimo da se ne znamo. Da mi smo zatrpani tim ego ljušturama, gde simbolično možda to i jesmo kao neki reptil, taj ego, preterani ego, i su te ljušture koje nas kao oklop štite od povezivanja, od ogoljenosti duše koja želi da se proživi, da bude jedan.